Kakvi si lep, ljubite tata. Kaži čao tata. Ćao. Lepotane moj. Jesi da sliku? Pa sad te snimam. Snimam te, okej. Ja pređe vama da slikate. Da vidimo oči. Oko, karo, kako se lepo namestiš, frajeru. Ajde, igraj malo, igraj malo. Ajde, igraj malo ono, onako. Kako onaj Spider-Man igra. Pati se stolice. Malo ovako. Nemoj tako. Dragana. Gdje si mrkela, aj te snimam malo da je... Pa dobro je. Dobra je, a? Mate, šta kažete? Intervju? Pa mogu da vam kažem da sam možda i kako Opkoljeni prema drugoj. Dobro je da su opkoljeni. Dobro večer. Lepotica moja. Gdje je Marina, ajde. Ovdje, ne može se slika. Pop. Ćao.